Sad krenut ću ovako, dobrodošao prvo. Bolje vas naša. Malo pre sam rekao i Marku, svaki razgovor sa trenerom Kuzmanovićem bio je čeka da dođu naši Islanđani. Evo, vas dvojica ste došli, Dačevi Danović valjda za neki dan, pa najprej o tome. Pretpostavljam da ti si bio u Radničkom Podišu, Marko je imao te neke selitbe, ali ste pretpostavljam pratili igre Radničkom. Jesmo, naravno, svaku utakmicu smo pratili preko interneta i navijeli smo za Radnički da krene kako prenos. Treba. Da, slušali smo prenose i bili su par utakmica, to sudije što su kao i prošle godine, naravno, ima problema, ali dobro, ja se nadam da ćemo da igramo bolje, nadam se da ćemo mi da pomognemo koliko god budemo mogli. Kaže mi, kako je bilo na Islandu? Super, perfektno, da kažem. Otišli smo tamo da uđemo u veći rang, da igramo kako treba, to smo ispunili, zadovoljni su treneri, sve je super. Šta si igrao tamo, na kojoj poziciji? Štoper. Na štoper? Da. Kako se igra tamo, kako se radi? Pa radi se kao i ovde, znači nema ono sad, jeste da je amaterski futbol poluprofesionalni, ali ono, radi se, igra se. Kad se radi, radi se. Da, znači to svaki trening je ono maksimalno odrađen, vežbe su isto kao kod nas, igra se, malo su futbalski, da kažem, slabiji od nas, znanje mali su, dosta borbeni, igra se čvrsto, da kažem, uporni su, znači nema tu, gubi se 2-3-0, to je odmah, ono, pred kraj smo, imali smo prilike kad smo vodili 3-0, a došlo je pred kraj 50 minuta da se branimo, su gosti stigli. Vi ste igrali u drugoligaši i ušli ste u prvu ligu. Da, u trećoj diviziji smo igrali, sad smo u drugoj diviziji. E sad, to isto Marko kaže, gde je išao svuda, su iz jednog ranga ulazili u drugi, da. Pa da očekujemo da ćete... Pa ja se nadam će da ove godine donese sreću. Jeste spremni fizički, yes, psihički? Yes. Nismo imali pauze od januara, tamo smo trenirali. Imali ste naporan let put? 3 dana smo putovali zbog vremena, nažalost. Iduće nedelje, hajde tako kažem, debitujete. Pa ja se nadam, mislim. I nadam se da će biti pobeda. Da, dobro, dobro došao. Hvala.